Ćao, u ovom tutorialu počet ćemo malo se bavimo sa dizajn patternima. Koliko ne znate šta su dizajn patterni, za početak reći ćemo da je to neko jedinstveno rešenje određenog problema. Neko se setio prije nekoliko decenija da za određene probleme u programiranju nađe rešenje, univerzalno rešenje koje će nazvati design pattern. Postoji više design patterna kao što su singleton, observer, factor i dekorator i drugi. A za početak sada počet ćemo sa singleton design patternom. Za početak napravit ćemo jednu klasu. Nazvat ćemo je database. Sada, čemu služi ovaj singleton design pattern? Pa u našoj aplikaciji želimo svakako da imamo više instanci klase koja radi sa bazom podataka, to jest želimo više da imamo više od jedne otvorenih konekcija ka bazi. I singleton design pattern može nam pomoći u ovoj situaciji i pomoću njega ćemo sprečiti nastajanje ovog problema. Sad u okviru ove klase iskucat ćemo private function construct i pošto smo ovu za ovu metodu stavili enkapsulaciju da bude private, sada kada napravimo objekat imat ćemo grešku u našom kodu, jer ova construct metoda može se samo koristiti u okviru klase database, pošto je ovde private. Sada napravit ćemo još jednu metodu. Ona mora biti statička. Nazvat ćemo get instance. I u okviru nje napravit ćemo instancu. A ovde stavit ćemo još jednu varijablu ili ti atribut. On će takođe biti statički i nazvat ćemo ga connection. Sada ovaj atribut imamo da setujemo u ovoj metodi. Isto znači pomoću self stavit ćemo con tačka zarez, da ne zaboravimo. Sada u ovoj metodi iznad možemo napravimo jednu proveru, praktično da li je setovan ovaj atribut. Ako nije, uđi u ovu liniju koda, to jest napravi novu instancu i ovdje dole stavit ćemo return isto self
Sada ovdje ne možemo više new database, nego moramo da pozovemo ovu statičku metodu. I ovdje ćemo staviti, ovdje imamo samo grešku u nazivu. I šta smo sad ovdje u ovom objektu, znači pozvali smo ovu metodu getInstance koja proveri da li je setovan ovaj atribut. Ako nije, uđi u ovaj deo koda, instanciraj klasu i posle toga vrati ovaj atribut. Sada kad bi ovo osvežili, greška 11 linija, da, ovdje smo zaboravili function. Sad nemamo nikakvih grešaka i sad ovo ako var dumpujemo, vidjet ćemo da postoji klasa database u okviru ovog objekta. Sad ako probamo da napravimo više istih objekata, vidimo da ovdje imamo broj 1, što znači da smo sprečili da se klasa instancira više puta, to jest da svugdje imamo istu instancu. Eto, to bi bilo to za ovaj tutorial. Ja vam predlažem da lagano prekucate ovo, probate i provežbajte.